Dobar dan, dobar dan. Slovenačka grupa Joker Out, koja u Srbiji rasprodaje koncerte za jedan dan, tako kažu upućeni, naše simpatije pridobila je kada su ovi šarmantni momci pre 2 godine predstavljali Sloveniju na Euroviziji. U prethodnim godinama temeljno su razvili jedan autentičan muzički pravac koji se naziva šagadelički rok, pa će nam nešto kasnije objasniti šta to tačno znači, pa je sasvim jasno kako je ovaj šarmantni sastav u stvari osvojio srca celog regiona. Dame i gospodo, Joker Out danas u našoj emisiji. Prošlo je već 9 dana, još se nisi vratila. Ja ću da sačekam još malo, možda mesec, možda 2, pa da otvoriš vrata ko da ništa nije bilo. I da te klasično pitam kakav ti je bio dan, da se smejemo svim malim pričama. Šta ćemo za ručak, imamo li neki plan? Da li se izlazi večeras ili se sudimo na stan? Da se grlimo i ljubimo, grlimo i ljubimo i da si kažemo da se volimo i da se sprdamo i smejemo dok si noge grejemo. Ako toga više neće biti, ljubav je najobičnija laž. Ako toga više neće biti, ako me stvarno ostavljaš bez da me jednom pogledaš i da mi jedan razlog daš. Prošlo je već mesec dana i još te nema tu. Više manje slabo spavam, da ne zakasnim u snu. Kako otvaraš vrata ko da ništa nije bilo. I da te klasično pitam kakav ti je bio dan i da se smejemo svim malim pričama. Šta ćemo za ručak, imamo li neki plan? Da li se izlazi večeras ili se sudimo na stan? Da se grlimo i ljubimo, grlimo i ljubimo i da si šapćemo, da se volimo i da se sprdamo i smejemo dok si noge grejemo. Ako toga više neće biti, ljubav je najobičnija laž. Ako toga više neće biti, ako me stvarno ostavljaš bez da me jednom pogledaš i da mi jedan razlog daš. Mene nema, znam da znaš. Znam da znaš. Wow, ja ovdje sad ne smijem da aplaudiram da ne bi tonski poremetila nešto. Zvučite fenomenalno. Bojane, dobar dan, dobrodošao. Kris, momci, svaka vam čast. Meni sad samo nije jasno kad sam vas ovako uživo čula kako vi ne pobediste tamo u toj Evropi. Ko je bio bolji od vas? Ja bih rekla niko, ali dobro, možda sledeći put. 20-ak njih. Pa dobro, što se mene tiče ovako, ovo je stvarno fantastično. Hoćemo, Bojane, da predstavimo i ostatak ekipe. Naravno. Evo, s nama su sa moje desne strane Jan Peteh, gitarista, multiinstrumentalista, u sredini Naca Jordan, veliki bas i produkcija,
sa moje leve strane prvi osmeh Slovenije, Jure Maček, bubnjar. Svaka čast, momci. Kako se kaže, taukalista? Ne znam. Perkušonista. Dobro, perkusionista, da. I pešonista. A ko tu, evo sad iskreno da kažem, onako bez sujete, ko je miljenik među damama ili svako ima nekog svog? Ko dobija najviše pisama? Jel pišu žene pisma i dan danas ili ide sve putem Instagrama i društvenih mreža? Kako to ide, Kris? Pišu pisma, a ja mislim da malo i zbog toga jer imamo svi zatvorene messenger requeste na Instagramu. Pa to nije fair, dobro. Moraju pisma. Da, mora. Ali da, imamo puno nekih pisama na prostoru za vežbe, sve smo pročitali, sve su baš lijepa. A na kraju... Ima li ponuda za brak? Ima. Ima ponude za follow i uvek dodaju još svoj Instagram handle na dnu, tako da ima puno toga. Srca, poljubci, to se već podrazumeva karminom, jel tako? Dobro, lepo je. Vi ste u stvari nekako vratili taj neki, pa da kažem, stari duh, iako ste vi jako mladi. Evo, jedino nam je ovde, šta smo rekli, Nace, ima 30 godina, svi su ostali još dosta mlađi, ali u stvari vratili ste negde tu živu cvirku i način na koji zvučite ovako uživo, to je ono što se izgleda ceni, pošto je ceo region nekako poludeo za vama. Je li vam to nedostajalo ili u čemu je tajna? Pa ne znam, ja mislim da jeste u zadnjih nekoliko godina pao broj mladih bendova koji nekako dođu na površinu, isplivaju na tu površinu u sceni. Sve se preselilo u klubove, recimo ovde i u splavove i to. Retko koja nova pesma danas uopšte može i da se interpretira na ovaj način, da se otpeva uživo, jer je sve su to neki miksevi, nekakve digitalne forme, je li tako? Pa, verovatno nije najjednostavnije, nama je to organski, da ako moramo da odsviramo u akustičkoj verziji, okej je to. Ali da, mislim, svaka muzika ima svoj smisao, svaka muzika ima svoje mesto. Danas je najpopularnije mesto za konzumiranje izgleda klub, ali mi to pokušavamo nekako malo vratiti u koncertne hale. Što znači da ste sada na jednoj turneji, je li tako? Tako je. Kad će, odnosno i Beograđani i slušalci iz Srbije imati priliku da vas vide? Čini mi se da je sledeći neki festival. Kris, da, jeste. U 27. juna sviramo na Arsenal Festu u Kragujevcu. A, to je sjajno. Sa našim dobrim drugarima Butch Cassidy i Senida, tako da ja mislim da će to biti odličan koncert. To je to što se tiče Srbije za leto, ali imamo planove za solo koncerte na jesen da radimo u Srbiji. Doći ćemo u sve velike gradove, žao ne mogu sad da kažem više, ali najavit ćemo brzo. Vi vašu jesenju turneju u stvari počinjete u Londonu, je li tako? Da, to je trenutno informacija, ali verovatno počinjemo u jednom drugom evropskom gradu koji nam se dodatno pridružio u turneju, ali blizu Londona. Da, iz Londona idemo onda u Holandiju za 2 koncerta i od tamo idemo u Beč, Pragu, Krakov, Varšavu, Vilnu. Ovo svaka vam čast. Svuda stižete. Inače, uoči ove letnje koncertne sezone pripremili ste iznenađenje za ljubitelje vinila, je li tako? O čemu se radi? Pa mi smo prošle godine u novembru izbacili svoj 3. studijski album koji se zove Souvenir Pop. I muzika za decu koju iza gledamo je sad zadnji video spot, zadnji single iz tog albuma. Album je izašao na vinilu, konačno. I to je prava stvar. Mislim da su ljudi to dočekali sa oduševljenjem. Sad je album izašao iza nas. I mi smo to oduševljem dočekali. U stvari nekako sve se vrti u krug. Malo pre smo sa jednom gošćem govorili o tome kako se moda iz recimo 50-ih ponovo vratila na velika vrata, tako se i ovi vinili i ploče i ko zna, možda opet i CD-ovi vrate. Negde sve ide u krug. Ono što je zanimljivo kada ste vi svi u pitanju jeste da se u stvari znate od osnovne škole, je li tako? Manje više? Manje više se znamo od osnovne škole. U stvari, Kris i ja se znamo još iz osnovne škole. Naceta smo znali u osnovnoj školi kao muzičara, što je tad već svirao. A Krisa, Jana i Jureta smo upoznali kasnije. Naceta smo zapamtili, dobro, on je najstariji. Znači, a ko je šef? Ili ste svi isti među jednakima? Ili ko je prvi među jednakima? Pa, svi smo jednaki, ali evo, Nace zbog svojih godina na kraju dobije tu titulu šefa, da.
to je smeh pobjede, jeste čuli? Smeh pobjede. Čuli smo. Ti odlično govoriš srpski, Hvala. doduše To je Kris. moj maternji jezik. Hvala. Materni jezik. Živite zapravo svi u Ljubljani. Da, svi smo, mi ne živimo svi u Ljubljani, ali u blizini Ljubljane, da. Kada dođete u Srbiju, naročito evo pitanje za Krisa, šta obavezno uradiš? Obavezno. Ovaj smeh govori mnogo. Da, obavezno idemo uvek u Zemun na neki roštilj koji se zove Lukijov roštilj. Veliki smo fanovi... Pozdrav za Ljukija. Pozdrav za Ljukija, da. Nisam bila tamo, evo moram po vašoj preporuci Pa da odem. odlično je, Apsolutno, mislim. batak kod Ljukija. Veliki smo fanovi njegovog čumurja, tako da... Tako da definitivno predlažem svima da idu, a pored toga svakako, ne znam, idemo u neku kafanu malo da se podružimo sa drugarima, uvek pozovemo Zokija i Luko iz Butch Cassidy da se vidimo. To su uvek nekako stalni planovi za To je Beograd. znači kolegijalnost. Da. Sad, naišla sam na jedan zanimljiv podatak koji ću ja pročitati pa ćete mi onda to prokomentarisati, molim vas, da izvođenje svake vaše pesme prati u stvari horsko pevanje, naravno koje se završava vriskom, to sad nije ništa iznenađujuće, ali vi zapravo imate uređaje koji merite jačinu buke. Ko je zadužen da nosi taj uređaj i koliko se najviše vrištalo na nekom koncertu i gde? Sad smo prestali da nosimo taj uređaj, ali nosili smo ga na 2 evropske ture i imali smo ga u areni u Stožicama. U stvari jedna pesma, Sunny Side of London, ima refren gde kažem scream as loud as you can, znači vičite koliko god glasno možete i publika tu viče. I mi smo merili jer nas je zanimali koliko je to glasno i bilo je, rekord je bio 127,9 decibela. To je faktički štetno po sluh i glasnije od aviona, tako da prilično glasno. Vrlo. Jel vam to imponuje kad vam kažu da ih podsjećate na Beatlese? To je jako... To je lepo, da. To je jako lepo. Mi smo veliki fanovi Beatlesa i razumemo taj neki moment koji se dešava naravno na mikro skali ako uporedimo sa Beatlesima, ali to nam je u veliku čast. Čak je bilo jedna devojka, mislim da je u Poljskoj napravila diplomski rad iz uporedbe nas i Beatlemanije. Da. Wow, baš je to velika čast. Velika čast. Da vas neko stavi u svoj diplomski rad. Da. Dobro, još jednom da nekako zaokružimo priču. Dakle, 3. studijski album je tu, ali možemo da slušamo i ono prvo 2. Niko nam ne brani, a tako, ne samo nove pesme. Molimo vas, lepo slušajte. Tako je, umeđu vremenu nastupi širom Evrope, ali ono što najviše zanima naše gledaoce jesu ovi u našoj zemlji. Znači, konkretno, smo rekli 27. jun, Tako je. Arsenal Fest u Kragujevcu. Tamo uvek bude sjajna atmosfera. Od koliko sati nastup? Jel to znamo? Ili ćemo pronaći na društvenim mrežama? U 11, ja mislim da mi nastupamo. Šta će biti na programu? Sve? Pa na programu će biti sva 3 albuma. Biće to naš 3. koncert nakon sad 5 meseci pauze koju smo imali, tako da smo stvarno onako nabrijani maksimalno. I biće nekako struja na bini. I samo za kraj nisam vas pitala, ovaj šegadelički rok, samo to da nam objasnite. To je u stvari ovaj žan koji negujete. Da, to je u stvari uzeto iz filmova Austin Powersa, ne znam da ste ikad gledali to, ali onaj lik Austin Powers ili inače Michael Myers kojeg ga glumi ima ta neki šegadelični vibe, šegadeličnu energiju i mi smo veliki fanovi ovog filma, ove energije i rekli smo evo kad ćemo mi nekad, ako mi nekad pravit ćemo muziku, onda mora biti to šegadelik rock'n'roll. Da vam kažem, ja nam svima želim i sebi i našim gledocima da sve što radimo bude baš na način na koji vi pristupate muzici sa toliko ljubavi, energije i žara i svakam čast na tome. I evo, molim vas u ime svih naših gledalaca da nam sada opevate još nešto. Evo, po vašem izboru, šta ćemo? Malo ćemo da vičemo muziku za decu. Može. Nemamo sad taj uređaj za merenje buke, a ja ne smem da ovde vičem. Stavit ćemo se da znamo. Ali, ovako, u sebi svakako. Izvolite, hvala vam puno. Hvala tebi. Hvala. Nek se čuje glasno ova naša pesmica, pronađena, izgubljena, zlatna dečica. Tu su rockeri, hip-hoperi, cajgaroši, poperi, hipsteri, punkeri. Uvek može biti gore, hvala onom tamo gore, nismo tiktokeri.
gledaš tako lepo, nerviraš me strašno. Opriši se ispod nosa, pao si u brašno. Ništa pametno da kažeš, pa si našo da me lažeš, pa si našo da me lažeš. Ne znamo šta radimo dok si budućnost gradimo, sami se sebi gadimo. Ne znamo šta radimo, pa pusti barem muziku da džuskamo i slavimo. Ovo nije rock'n'roll, ovo nije rock'n'roll, ovo je muzika za decu. Ovo nije rock'n'roll, ovo nije rock'n'roll, ovo je muzika za decu. Muzika za decu, muzika za decu. Ovo je muzika za decu. Bravo, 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 jedno veliko bravo kako ide onaj stih. Ne znamo šta radimo, ali onda pustite muziku u svakom slučaju. To je uvek dobro rješenje, naročito ako je to muzika ovih sjajnih momaka koji su danas bili naši jako dragi muzički gosti, Joker Out, dame i gospodo.